Haydi. Aha, yes. Hili doğası da devrede sosma. İşte atom. Aa. Misin de togo alina. Misin de çimol terreden acı merde toruz bu işte. Kesin ne muş Okej, sa čulom je baš onda da mi krašovao, što je interesant. Igraćemo jedan ekstra mod. Evo, ođe ti požete ekstra mod da daš. Daj da vidim taj, ja sam ovako ekstra. Aj, još mod. Šta je ovo evo ti? Poente, udarati lopti i prebaciti na njihovu polovinu dok se njima ne napravi rupa. Kad im se napravi rupa, sad mora da pipnemo lopti ponovo. I sad kad im se napravi rupa na hodu, posle to gađamo da damo gol. Kad pređe na polovinu mora ju opet udare. I kad pređe, kad njih udari mora svaki put opet da se čupi. A da evo sad ću rupu da podne. Ok. Zanimljiv mod. To je to? Ovo ide, ovo ide. To je. Cool. Pinch, brat. Porky pinch. A ostaje rupa ili ne? Kako da se podignem, evo te. Opa, vidi, vidimo, vidimo, bre, kako sam dobro. E, bre, zostavljajte, bre, to on igra sam, jadano, vidi zašto. Opa, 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 opa! Ubac je. Ne znam što izašli. Ja sam tu. Da, više su primjeli gol, njima ostaje. Igraš. Aha. Opa. A globovi izašli. Ne znam što su vjenci, ne su vjenci.
E, neko se joinu, to je to. Dobro, mi smo ga malo ubili. Kako tako, a? Kako dobijem dodatno ubrzanje? Moram dva puta kliknuti, a? Pa skočiš, podigneš se i letiš. Tek da nastane. Če ji propušim. Ovo. A pobedili smo već. Živi. Ne! Spasio sam. Hehe. Vira padne, za malo. Neće. Ušla se u prvi. To je to. Ovo upada sigurno. Ubre! Ne! Nema veze. Pogledaj majhiti. I onda još odavde, da vam, pa trt. Odajicu Harmagedu. Če imaš jednu vodu? Ajde. Izbijaj Luka i Bemli ti krv rumunsko. Thank you.
ga spasa. Da li moguće, bre? Pipni se, pipni se, pipni se, pipni se. Pusti. Ide opet. To je to. Ne, pomerio sam se. Luka, gde si? Luka, puši kurac. Wow, ovo smo ga najbolje stavili. Se ovo ne izbija, ovo smo ga najbolje. Izbij. To je to. Ojde, ojde, ovo tu se rupa otvara. Lelelele, koliko rupa. Dobro je. Nije dobro. Biz, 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 biz. Da, izbio sam. Izbio. Ja, ne. To je to, samo pipni, samo pipni, dobro. Jeeeeee, kolika rupa! To, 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 to. Nema ništa dvoga, nema ništa, to je to. Samo nek ide na tu stranu, upada im rupu, sigurno. Gde će te, bre? Ujde rupu, ujde rupu. Uđi, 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 tako je. Šta sam spacirao? Je počela runda? A vodimo, a? Da, samo što si nama se čuvao da rupa. Ukoliko, okej. Ti loptu, pipni loptu, Nikola! Neće ništa! Neće ništa, neće te, momci! No ništa da izađe na rupa, ne. Pipni, pipni, pipni ste, fuck! Pa igraj, pa ti krv! Ne, dobro, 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 čet, čet. Jebik. Dobro je. Sve dok je crvena lopta je super. Crashovalo mi ponovo. A što nije postalo onako, a? Ej, čekaj, ne priči. Da nije do kreka, Stefan. Moguće. Dobro, da, da ćemo mi njih da iskecamo ovako. E, slučao da uzmem hard disk. Evo ga! Puši ga. Jebo se, viš ti kako oni idu svaku ruku. Kako interesant. Nećete. O, ide gol. Ide. U, koliko ruku. Le, le, le. Samo ne padne. Čuki Luka, čuki Luka! Stefan! Fuck, brate, šta je uradio ovaj lik? Samo je, samo je. Samo je izbiti. To je to, to je to. Jebo se. Over time. Nije, mi vodimo za sami. Kako mi vodimo 1-1, brad? A vodimo po rupama. A i to se gleda? Pa, imamo veće šanse pobedimo, imamo više zauze, to je lopta, trening. Kako smo? Ovo je dobro, ovo je dobro. Pip uvek ga smo radili. To je to, to je to, to je to, ajde Luka, ajde. Jebote, ali si ovaj dač koliko risa.
Jao, fuck, brate, što ga nema. Dobro, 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 lopta naša, lopta naša, lopta. Tako. To je, to ste. Sam da stavio, napravila rupa? Nije, jest. Brate, ne znam što se ne napravi rupa. Neće to da tuk, neće. Čukni luka, čukni luka. Vidi goj. Jep. Gledaj, gledaj, gledaj ga debil. Naše, naše, tako sve. Sad više nije. Gdje je lopta, bro? E, zajebao sam ga. Ja ću, ja ću. Ne, Nikola, treba si da pustiš. Bro. Bravo. Pusti se, pusti se. To samo je sad. Ispijete, bro. Jo, ne, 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 ne. Kode, da li moguće da upala u jednu onu kotkicu? Nije više bila kotkica. Jebik, ja se zajebao, nisam lepo radio. Čoda posla hard disk rupu i kaže how the fuck da ga mantem. Startujem share. Može. Isto ovaj drop shot, mnogo mi zanima. On a volni manga. Halo. Si, si. E, vrat. Aha, priča neki. A šta, ma ti opet izazao? Jesi vidio na netu bro nešto, bre, jevat? 100%. Ja, skinuo sam neki krek, da ćemo. A kao, dešava se ljudima, a? RDR2, crash after few minutes. Game crash of 10 minutes of play, bizarre graphic. Did you DXT or Vulkan? They bought the API, some GPU kind of glitch and get slaughtered, but in case mine Vulkan I tried, it's getting very clipped. Koja ti grafička biš? Koja biš? Cio. Evo ga neki... Ej, epik. The file... GIF GTX 110-50 Ti. Kako beše da otvorim... Aha, ništa. Baš sam... For share. Ajde, probaj ovaj krag, vrat. Čekaj. Čekaj, gde si? Discord. Probaj krag. Možda si taj skino, ko zna. Rupa. Oho, oho, oho. Čupadne. Čupadne, čupadne, čupadne. Ti kao u fazonu Nikola. Zatim, mami. Kako da skinem, bro? Hej! Mambo, ah, si, si. Ovo ne znam da igram nič. Ja ovo ne znam da igraš. Upadi pa.
A kako minus piše? A minus piše kako plus? A minus... Detektor mi virus, bre, ne mogu da ga... Kako? A kako ti isključim Windows Defender? U Firewall, čin. Nije Firewall, tamo u setting security. Nisam siguran tačno kako se zove. Aj, epik. Ja stanem na minut jer da se prekrcanje, ja nisam bio mutiran. Ne. Ne. Imaš minus. Ima to se to nešto. We go next time. Ti ne igraš, a? Sad nešto radim. Ne! Ima lepe pesme ovdje. Neću još.